Ma jo, gore, ma jo, ko sam kući? Ma da. Nije Anđelka tu, došla mi spremačica, pa moram da budem tu da pazim šta radi. Pa mora, bre, si ti lud. Znaš ti kakvi su to, dođe, bre, pa to, na... Pa moraš uvek da budeš uz njih. Ne, je. I ništa, tako sad sedim i gledam. Pa da. Mora da očisti sve dobro, razumeš, znaš kakva je Anđelka to sve gleda u dlaku, jel ovako, jel onako. Na, da, šta ćeš, te moje, još ovaj moja, znaš kakva je, bre, to je Rambo. Ona čisti, ali čisti dok se njoj čisti. Kad joj se više ne čisti, ona da kuće, razumeš? Onda moram budem tu da je... Ne. Važi, druže moj. Okej, okay, ljubite, brat, ćao, ćao. I pričaj sad, ajde. Kako, šta, je li ovo sad touchdown? Kakav, bre, touchdown, bre? Pa nije ovo američki futbol, bre. Ovo je ragbi, čoveče. Američki futbol, bre, igraju devojčice, čak. E, vidiš, jel vidiš sada? To ti je esej, razumeš, to je esej. A ovo, znači, pogoda. E, vidiš, ovi što se sad trte, i ovi što se rokaju, e. Pa to je bila moja pozicija. To je bila moja, a posle odruše ligamenti i evo sad kod tebe radim. Gle, tu, bajo, tu. E, jel vidiš? To sam ja rokao, e. Majku ti, kako sam ja to rokao.